zna se ko šta treba ali da radi. Problem postoji, postoji, trebalo bi da se reši nekako. Upravo to, to je splet okolnosti, što bi rekli i milicija i ovo. Po meni to treba da postoji neki zakon ili neko rešenje ili neka nađu Pirot kao grad, nije važno, ili opština već, da nekako se to reši jer sve više i više dolazi. Do toga, to su stvarno strašne stvari. Mislim, šok, jednostavno, to je nešto poslednje. Poslednje nešto što, kad treba da se dođe na grob i pogotovo kad se zatekne. Evo, mene niko nije obavestio, nego... Čekaj, znači, kod vas su sve, čekajte, kod vas su sve uzeli? Ne, kod nas su uzeli, postolje je bilo od bronze i bakra i oko krsta mermernog stoji kao marama cela obavijena i baklja pored koja je bila, znači. Mm-hmm. Ali u principu je oštećeno i sve ostalo. Oštećen je krst koji je odnešen bio kod kamenoresca koji mora da se odradi, oštećen je mermer na koji